Ovo ima duge noge, on može... Ja to on radi, stari moj, ja te moraš od Vilija od njega, jer meni su, on pokazivali su mi jedno bili nisi bili, eto, u garaži sam bio. Tamo su neš bili tamo montirali, jebate na kompjuteru. Ne znam, kako školi šao gore, pokazali, stari moj, nešto je 5 linije bili, stari moj, to je 12 linija, svaki 20 metar do noži, jebate. I na rel kuviš. No, smara. Dobar video, je. Žešćo. No, smara. Šta? Evo, da ti imaš, tu sam trčao. Evo!